Ti si žalostan. Jedini si ti ovdje jedan, verujem. Znaš kako on voli? Šta? Zbog drolje, šta je rumi? Neće plako zbog drolje. Ljetina, jesam. Neće plako zbog drolje, znaš? Pa jesam. Pa jesam, druži. A to što to ne menja činjenicu, da si drolja, druži. To ne menja činjenicu. Koliko ti trebalo da pustiš suzu? To ne menja činjenicu, druži. Da si droljetina najveća, druži. Što ne kažeš, došla sam da se ispromovišem, sam drolja, druži. Zato što ja to nisam. Jesi, druži. I ti to znaš. Jesi. Ti znaš da ja nisam. Znaš da jesi. Ti znaš da ja nisam. Ali nastavit ćemo. Mamici, lepo da se ispromovišeš ovdje. Da kaže, mama, vidi moja drolja, kako je ponosna. Znači da prekineš da mi pomeniš mama. Vidi mama drolju poslala da te isela u grad. A? Prekineš da mi pomeniš mama. Naravno da neću, ja sam ti rekao da će to trajati. Pa nemoj onda da se izvinjavaš. Kontinuo. Onda džaba se izvinjavaš. Molim? Sad je nisam uvredio. To što si ti drolja, ona žena nije kriva. Vređaš i čerku. Vređaš i nju. To što si ti drolja, to. Vređaš i nju. Što ne zaplaćeš malo? A? Što ne zaplaćeš malo? Nemam potrebu. Što, drolja? Nemam potrebu. Što? Pa ne, još plakala si. Nisam ja ti da plaću. Plakala si do malo pre. Nisam ja ti da plaću. Do malo pre si plakala. Ne. A? Šta je, drolja? Šta je? Šta je lepi? Šta je, droljice? Šta je lepi? Šta je? Ja tebe neću reći. Spremna za slikanje, drolja? Da. Ja tebe hoću, druži. I to sam ti rekao do kada. Bebica Teodora, njen novi dečko se slika. Tako je. Daleko bilo. Daleko bilo, evo. Ali kurcu. Neće. Normalno da neću, druži. Neće slikaš, odiš. Šta? Ne, sa droljom hoću. Drolju ti promovišem lepo, tako je. Dođi. Tako je. Smešno ti. I mama ti se tako smeje isto. Isto tako se smeje kao ti. Dobro, nemojte da se vrećete ružno. Dobro, ja pojem danas, ja njega ne vređam. Ja nju vređam, ja ću nju da vređam, družno. Da, vređam. Naravno da hoću. A dobro, šta bi ne ono što mi vređa, si kažete ružno što je vređa, ne mora da taj način. Ti rekao da plako si nešto drago. A šta je sporno, to ne razumim. A volite. Što plačeš za drago? Normalno. Normalno će plać. Normalno. Nisam se prvi put zajebao, ali zato ću to da plaći. Dobro. Zato ću to da plaći. A nema nja. Ovo će da želite sve. Mogu sam vršao. Do tad će biti drolje. Samo ti možeš da pričaš. Kad ti znači napolje, pa ćemo da nastaje. A toliko što će da nije. Pa ja sam ti rekao. Napolje drugačije priča. Ništa. Ja sam ti rekao kako ide napolje priča. Gde izađeš meni jave, ja sam tu. Za bolesnika. Da vidimo koji su ti opasni momci tvoji. Kojima ću ja da pušim kurac. Pa onda ćemo zajedno da pušimo, pošto si ti navikao, pa ćemo u krug da idemo. Reko je izgubio parama, ostavio sam. Znaš. Kako se mene da vidim? Gdje oblači se, ajde. Ti ćeš da mi kažeš da će lepo. Ja ću slikom majici i šorcu. Ajde, ne budeš lepo. Da drolji, da droljicu lepo ispromoviš. Mami, da se pohvali.